Dani su čoveči kao trava, kao cvet u polju precvetaće, jer vetar ga produva i nema ga i neće više znati mesta svoga. Dani su čoveči kao trava, kao cvet u polju precvetaće, jer vetar ga produva i nema ga i neće više znati mesta svoga. Dani su čoveči kao trava, kao cvet u polju precvetaće. Dani su čoveči kao trava, kao cvet u polju precvetaće. Dani su čoveči kao trava, kao cvet u polju. Dani su čoveči kao trava.